Pa dobro, to je, ajde da kažemo, zakonski štrajk u 30 minuta. Blago rečeno mogu da kažem da je tog dana, tog jutra došlo do nesporazuma. Zato što imam ideju da umesto ovih dana da držimo nastavnička veća uveče kao što je bilo planirano, i to je jedan vid štrajka da se to ne drži, a planiram da sakupim sve članove sindikata, odnosno predsednike sindikata po školama, bez obzira na sindikat kome pripadaju. U Pirotu je najjača unija, pa nezavisnost, i imam ideju da sve sakupim, da u buduće upravo ne dolazi do nesporazuma, baš zbog toga. Upravo moje pitanje je zašto je došlo do nesporazuma? Što se mene tiče, ja sam tog dana imao zadnje časove i nisam imao uvid, ajde da ne kažem ceo grad, ali bar svoju školu. Tako da dok sam ja došao, otišlo je već obaveštenje na pola sata. E, šta je tu bilo i ja sam ne znam. Znači, tako je prošlo obaveštenje i posle, malte ne, sve škole su tako prihvatile na pola sata. Dobro, sindikat je jedno, Da. direktori su drugo. Drugo, tako je. Ko je odlučio da bude pola sata? Ko se pitao za proteste, za štrajk se pita sindikat. Naravno, mi treba da se pitamo, ko se tu umešao i stavio taj oglas na pola sata, i meni nije jasno. Ja sam odmah išao sledećeg dana u Beograd, kao što znate, tako da je to prošlo tako tog dana. Dobro, ali direktori po zakonu ne smeju da se mešaju Naravno, u odluke naravno, sindikata. naravno. Oni odgovaraju za mnogo toga drugog, Da. ali za odluke sindikata. Jer Pirotski sindikat, vaša unija, donela odluku da se ne radi i da se ide na protest. Ne samo Unio, svi. Doneli odluku. Naravno, hvala Bogu da smo sad zajedno svi. I nezavisnost i samostalni sindikat, evo, svi su sad zajedno u štrajku, tako da je meni drago zbog toga. Još uvek nema jedinstva, još uvek smo zbunjeni, jer uvek smo bili Čekajte, razjedinjeni. pričajte mi praktično. Vi ste Upravo, doneli odluku. da. Odluku Svi, ste svi, svi. prosledili članstvo. Tako je. Dan pre toga, ne znam, Da. da li dan pre toga? Da. Da. Više dana pre toga. Znači, imamo zakonski da moramo nekoliko dana pre toga da upozorimo direktora. Ko sad nije ispoštovao vaše članstvo ili je, što kažete vi, neko se drugi umešao? Pa neko se drugi umešao, da tako kažem, i tako je prošlo obaveštenje. Inače, evo sad idem iz škole upravo, odmah u petak smo bili na štrajk, odmah uveče je prosleđeno novo uputstvo za vidove štrajka, evo sad idem, svi su članovi recimo za da se ne rade ove sednice razrednih veća, odeljenska veća, nastavničko veće. Evo, baš idem upravo iz škole i to je jedan vid štrajka, tako da se držimo toga. Za kada su sednice? O, Zakazane? ove nedelje, evo, upravo od pola jedan, recimo u našoj školi su parni razredi, popodne neparni, sutra bi bilo zakazano od 7, To su odnosno redovne 9. sednice. Da, redovne Tema sednice. na tim sednicama je... Pa uspeh učenika, disciplina, Oho! na tromesečju i tako dalje. Pa to je težina. Da. Pa to je isto jedan vid straka. Čak borit ćemo se i nećemo da stanemo. Razmišlja se i o totalnoj obustavi na neodređeno vreme. Znači, tako su uradili naši komšije, Bugari, Grci, Hrvati su tako uradili. Nisu uradili 7-8 dana i uspeli su.